Zašto si se ti odlučila da u okviru Božićne škole dođeš ovde i da vežbaš malo gimnastiku? Pa zato što mi je to omiljeni sport i volim gimnastiku. Da li se prvi put susrećeš ili si do sada imala prilike da... Pa prvi put idem na gimnastiku. I da li planiraš možda da nastaviš da se baviš ovim sportom? Pa, da. Pa, nekoliko puta sam išla sam na ritmičku, a sad mi je ovo obično i volim da idem na nju. Pa da li misliš da ćeš da nastaviš da se baviš ovim sportom možda? Da. Ovako, rekreativno. Šta ti se najviše sviđa? Koja najviše sprava? Najviše mi se sviđa kad, kao što smo sad radili nešto s ovom vječom, i to mi se sviđa. Zato što bi želela da naučim nešto novo i zato što volim gimnastiku kao sport. Bravo. Da li si se do sada bavila nekim sportom ili ovo prvi? Sad sam se bavila plesom i baletom. Da li ima nekih sličnosti između plesa, baleta i gimnastike? Pa ima nekih sličnosti sa baletom i gimnastikom. U pokreti su neki slični, jel tako? Da, neke vežbice.